Ja ću sad zvanično da se ubijem, zato što za ručak ima ono klasika, mislim fina je klasika, supe sa 8 mesa i krompira, ali ja meso u ovakvom obliku ne volim, tako da ću ostati gladan. A isto je poznata stvar da supu volem, ali ovako baš i ne. To je fakat. Da. Ja verujem da je ukusno i verujem da svi oni oko mene uživaju. A jedno Naravno. Znači sa žličicom vegete sve je bolje. Čak bi i ovo pojeo. Nemoj me se lažem, ne bi pojeo. Mi ćemo ići na kafu i probat ćemo da nađemo neke pljeske ili tako nešto da jemo. A pošto je nedelja, a ovo je pečuj, ne znamo da li ćemo naći. U suštini, dijeta plus kombinacija šetnja onom Balkanskom ulicom će rezultirati time da ja konačno imam ravan stomak. Što je malo nenormalno, moramo priznati da je nenormalno i protiv prirodni blud da ja kao Vojvođan imam ravan stomak. Ali šta će? Ti si Subotica. Znači svi grehovi, čak i to što je ona iz Subotice su upravo oprošteni jer meni Olja skida kožuru sa Karabatka i Baska i ja ću možda nešto jesti. Koliko me voliš trenutno? Trenutno najviše na svetu celom. Hvala lepo. Koliko će da traje? Šta koliko će traje? Ta ljubav. A to je večna ljubav. To je večna ljubav, to je emocija, razumeš? Znači 5 minuta, razumijem. Ti znaš. Čekaj da kažem nešto protiv Zrenjanina, oni Banata i odmah ću da iznađe. A neće, ona to kaže onako podjebalo, Sve ne da. što bi rekao i. Ja ne znam da li ovdje uopšte ima, mislim da je ovo okej. Hvala ti puno do neba. Nema više. Sve za Zrenjanince. E sad me kupilo, Jesam? Znam ja to tako je. Mislim da je to. Izvoli. Hvala. Mike neće ostati gladan.